večer, moje ime je Tijana Stanović i ja sam predstavnik Univerziteta Metropolitan Centra u Nišu. Povodom nedelje, to jest mi smo to odlučili da držimo još pre nego što smo odlučili da budemo deo nedelje programiranja. Održat će se kurs jave u svim niškim gimnazijama, znači Bora Stanković, prva niška gimnazija Stevan Sremac, Svetozar Marković i gimnazija 9. maj. Sa decom će raditi naši asistenti 5 nedelja ukupno, na nedeljnom nivou otprilike će to biti 2 časa i oni će recimo za taj neki period savladati osnove javnog programiranja. Rešili smo da to krenemo ove godine malo ozbiljnije i nadamo se da će deca na neki način uživati u tim radionicama, jer to će na neki način biti dosta približeno njihovom obrazovanju iz srednje škole, ali će naučiti nešto malo više od toga. Ja ne znam da li treba još nešto promisliti da kažem. Petak 4. Da, u petak, to je 17. oktobar, u 16 časova održat ćemo jednu veliku radionicu kod nas na univerzitetu. Pre toga u utorak 14. oktobra bit će jedna radionica u gimnaziji Svetozar Marković i u sredu će biti isto radionica u Elektrotehničkoj školi Mija Stanimirović. Time ćemo mi obeležiti nedelju programiranja, a samim tim bit ćemo učestnici i sajma Pogled u budućnost u Mašinsko-tehničkoj školi 15. maj. Prema tome, pozivam vas da dođete i da obiđete naše radionice i pozivam vas da dođete na sajam Pogled u budućnost u Mašinsko-tehničkoj školi 15. maj. To je to, hvala lepo.